U osnovnom sudu u Zrenjaninu iza zatvorenih vrata počelo je ponovljenje suđenje vlasniku fabrike za proizvodnju vojne opreme Miletu Dragiću zbog optužbi da je pokušao da zloupotrebi ovlašćenja u privredi povodom nabavke pancira za vojsku 2005. godine. Javnost je isključena jer deo spisa predmeta nosi oznaku državne tajne zbog čega je negodovala Dragićeva odbrana. Apelacioni sud u Novom Sadu ukinuo je nedavno prvu presudu kojom je Dragić bio oslobođen optužbi i naložio da mu se suđenje ponovi. Dragić smatra da je reč o političkom procesu, a kao dokaz navodi reagovanje Mlađana Dinkića koji je posle oslobađajuće presude rekao da je to skandalozna odluka i da se nada da će tužilaštvo uložiti žalbu. Ja sam uporno zahtevam da bude suđenje javno, da narod vidi o čemu se ovde radi, da se vidi koliko me već 7-8 godina me maltretiraju, ali nažalost ni to mi nije dozvoljeno. Znači, uskraćeno mi je osnovno ljudsko pravo na pravičnost i na pravično suđenje i ustavno pravo na javno suđenje.